Znači, pokušavao sam da Bojana Parnautovića čujem, on je kratko bi morao da ode, imao neke privatne probleme. 1-1, jeste zadovoljni vratili ili? Pa da, sve u svemu bod smo doneli iz goste, to trebalo bi da budemo zadovoljni, ali igrom i sve pokazalo se kao da ćemo da donesemo sva tri boda. Poveli smo 1-0, sve se lepo otvorilo, imali smo sve pod kontrolom, ali ubrzo smo primili gol koji se retko kad prima i izjednačenje i tako se izvrši. Zašto, šta je bilo? Pa izdešavao se tu ničija lopta na odbitak i to je to, neseća. Ponekad imate probleme, atmosfera, pritisak, ponekad sudije. Brodoremont je prošle godine pokazivao neke ambicije. Ne znam kakva je sad atmosfera kod njih. Da, pa i sad isto, solidna ekipa. Mislim da će i oni završiti na vrhu tabele. I to je to. Pa dobro, protiv takve ekipe, ipak bod, mada da. Kažeš moglo i... Moglo i sva tri boda se donesu, ali bod u gosti, zadovoljni smo. Idemo dalje. Idemo dalje, vidimo. Samo naprijed.